Gde idemo mi? Pod Vičenzo. Stavi auto. Halo. Zapalili su kafić. Naš kafić. Treba neko da gudari. Vozi! Šta je ovo iza nas? Ćale, šta nam je ovo treba? Tišina! Kad stižemo? Stigli smo. Sutra u 10 ujutru idete za Koven. Ako jedan deo dogovora ne ispoštujete, drugar će da radi. Hajdemo sad u hotel. Pola 10 je, mogli bi polako da krenemo u auto. Ja ću biti iza vas i povešću Milicu sa sobom. Nećeš da mi uzimeš Milicu, nećeš. Što bi uzao Milicu, ne razumem. Ona će da mi bude taoc, ako nešto ne ispunite, ima da je naudim. Možemo da pođemo. Pali auto, ja vas pratim u stopu, Milice je sa mnom iza. Mi prevozimo nešto u autu, ne znamo šta je, možda bude bilo šta. Stavili su nas kao potrošnu robu. Ne znamo šta nas čeka, rizični smo, može da nas zaustavi policija, može da se desi nešto nepredviđeno i mi smo krivi, a ko zna šta ima u autu. Ne možemo sada da pobegnemo nigde. Milica je tamo, samo ga poslušaj. Aman bre, neću da ga slušaš. Milica je tamo. U autu nešto što je ilegalno i što je zabranjeno i ako nas zaustavi policija, mi smo krivi jer i u autu naše nađemo. Neću da pričam šta je u auto. Vredno je toga. Šta je vredno toga? Tvoje Milice. Boli me bre uvo bre za Milicu, sad ću ovdje da skrene bre. Nemoj bre, Čale, smiri se majku moje. Poslušaj ga. Ako su nam rekli da odvezemo robu, nebitno šta je, odvezćemo... Dobro, šta ako je, šta ako neka nešto zabranje? Pa šta je, šta ako je ta, ako je roba? A nije pa šta, neću ja da... Daj da se ozbiljimo malo, stvarno. Šta ti bre to pada na pamet, da skreneš auto, nima Milicu tamo u kolima, ko zna šta će dobro, da radi. Dobro, ko zna šta će nama da uradi kad odvezemo tu robu, jer smo slobodni, nećemo da budemo slobodni. Pa nećemo Milicu da riskiramo, valjda da što ti sumneš da će nešto da ti se desi. Desit će mi se, neće sigurno bez razloga da nas odvede tamo da vozimo neko i neki njegov teret, nešto što je on numio, za njegove mafijaške poslove. I posle nam kaže, jao, slobodni se, sad se završili sve, a možemo da odemo negde da nas ne vidi, da pozovemo policiju. A ko da nas ne vidi pre iza nas i čovječe, šta pričaš bre? Imamo dogovor, hajde da ne komplikujemo, stavit ćemo auto u Ribarsko naselje, stavit ćemo tu auto, možda nije ni ništa u auto. Ma nije ni ništa, tek tako smo otišći u Kovin. Ispoštovat ćemo dogovor, hoće nas oslobodi i to je to. Izađite svi napolje. Evo ranac. Evo telefon. Ićete ovim putem, za 15 minuta dobit ćete poziv. Da se javimo, šta? Preko telefona dobit ćete instrukcije. Šta ćemo sa rancem? Ranac ne otvarite dok ne dobijete poziv. Šta čekate, polazite? A šta, auto? Šta sa autom? Auto ostaje ovde. Dobro, šta je sad poenta, sad da nas udalje od auta i sada da idemo, ne razumijem.
Očigledno sad vade šta god su stavili u auto, da bi očistili auto da se vratimo, ne znam. Pa mi smo tu zbog profesora, sad ne znam ni gde, idemo dalje, nismo od auta, ne znam ni šta je u rancu. Ne znam da li u rancu to što treba da prenesemo ili u auto. Očigledno su sad izvadili, to je sad vade šta je u auto bilo da bi očistili ali da se vratimo. Ali saznaćemo sve to kad odemo pet. Šta ćemo da saznamo, ne znam ni gde ide, pa ne znam ni gde nas vodi. Prvo može u tom rancu bomba neka. Bacite ranac. Nemoj da bacaš tako je bre, bomba na dodir. Da eksplodiramo svi ovde. Šta, dali su nam bombu? Šta, treba da nosim bombu? Ne znam, možda i vremenska može na dodir, možda i nije ni bomba. Rekli su da idemo 15 minuta, dobro ćemo... Dobro, zašto bi išao 15 minuta? Idemo 15 minuta istim putem, ej. Ja mislim da sam ovo već vidio, ej. Čekaj bre, 15 minuta, rekao je za 15 minuta treba da pozove telefon. Pa viže ne zvoni telefon. Ovo je igračkica. Otvorite ranac. Moramo da otvorimo ranac. Piše da smo slobodni. Ajmo kući. Ajmo kući. Jao, profesore. Nije mi ovo trebalo uopšte da se jurim sa tobom, da idemo u hotel, da prespavamo u hotel. Šta, ovo je kraj? Očigledno su imali neki posao i to je to. Dobro, slobodni smo, čuti, dobro je, Lazare, ajde, vi šta je mogli spadne i to je to. Hvala Bogu. Kako je čudan osjećaj kad budeš slobodan, evo ga živo, kad si sam i kad znaš da ti niko nije na glavu. Ma bez ide, idemo samo kući. Ajde, idemo kući. Šta nam je ovo trebalo? Šta? Zostavi auto, evo. Šta je bilo, Lazare, evo, konačno smo... Čekaj, samo razmisli malo o situacijama koje se... Neko ti kaže da izaći za auto... Dobre, Lazare! Čekaj. I posle ti kaže u rancu da si slobodan i ti se vratiš... Ma dobro bre, Lazare, ja priznajem, bio sam skeptičan, ej. Bio i ciljaš, Lazare. Šta ako je neka bomba u autu, nešto što... Ne može da bude bomba, bio sam skeptičan i ja. Čekaj, ti si... Uzeli su robu iz auta što smo mi nosili u rancu i bila ta poruka. Čekaj, ti si 30 minuta bio van auta, ko zna šta su radili sa autom na 30 minuta? Nisi vidio, ono izgledali su nešto iz auta i to je to. Ne znam, meni ovo sve neko... A dobro, šta treba da uradimo? Neće tako Lazare, da ti ljudi tako ne rade. Nije, uzelicu šta im je bilo potrebno, idem kući, neću da se nerviram, znači daj čoveče, malo mi je što sam jednu večer izgubio što nisam mogao ništa da radim što sam hteo, još ću ovdje da ostajem. Jedva čekam da kući. Ja, znači, dva dana ništa nisam ja. Viš da je sve dobro na kraju, bi spalo. Jesu čudili? Šta nismo čudili? Čuješ ono? Stavi auto, ali... Jeboga, život, jao, maj... Jao, da nisu nešto... Če, čuješ? Šta ćemo da radimo? Žive. Izdao me Vincenzo. A, sad više nisi toliko jak. Ma čuti bre. Vincenzo je sve isplanirao da bi sebi isporučio robu, a nas likvidirao. Ko će da nas likvidirao? Koji tvoji ljudi? Kamion ubica vas čeka sad na raspisnici Kolinskoj. Da me nisi sad probudili, svi bi pomrli.